To je neki utisak najbitniji, da smo imali kontrolisanu utakmicu. Mislim na minut i po do kraja 4 razlike. Onda glup faul, koš i faul. Onda posle toga 2 zadnje odbrane takođe loše. U napadu sve ono što smo pripremali izuzetno loše odluke da se lopta spusti pod koš sa otvorenim igračima s polja i na kraju se to završilo tako. Tako da čestitam Crvenoj Zvezdi na pobedi. Izvolite, imali pitanja za gospodina Obradovića? Rajko. Gospodine Obradović, ako su Zvezdine pobjede u prethodnim kolima bila neka senzacija CSKA, Real, da li posle ove pobjede Zvezdina svaka naredna utakmica može biti realnost da se dobije kući na Komolina? Da li je realnost? Da li je realnost da se dobije sve utakmice kući posle ovakve igre i posle ovakve pobjede u odnosu na protivnike? Ja sam u najavi pred ovu utakmicu i ranije mnogo govorio da ove godine u Evropskoj ligi nema favorita. Da svakoga može da pobedi, to se pokazuje i do sadašnjem toku takmičenja. Tako da su svi rezultati mogući. Apsolutno. Šta ste zamerili vašim igračima posebno? Šta? Šta ste zamerili vašim igračima koji ste bili ljuti? Pa ne, evo upravo ove stvari. Znači na kraju s iskustvom koje oni imaju i kako smo mogli lako da privedemo utakmicu kraju, odluke koje smo donosili. Ponavljaju se neke greške iz utakmicu kad nisi u bonusu, ne napraviš faul, nego daš protivniku dala koš, pritom bude koš i faul. Sve su to neke stvari koje itekako utiču na tok i rezultat utakmice. S druge strane, uvek sam govorio da igrač treba radi ono što zna. Ako igrač pokušava bude heroj i da radi nešto za što nije sposoban, onda je to veliki problem. To je večeras bilo par situacija na terenu. Ali to će da bude i u nastavku, ceo život će bude tako. Koliko god da im pričaš, prave se i rade neke stvari koje nikad u životu nije uradio na treningu. A onda odlučne utakmice da uradi. Možeš misliti. Ali to je tako, šta reći. Izvolite dalje. Dejan. Nije valjda da se utakmica samo, mislim, ispalo je da se svela samo na taj poslednji napad, ali prosto... Ne pričam ja o poslednji napad. Ja sam pričao o 4 zadnje napade, 4 zadnje odbrane. Znači koš i faul Kuzmića. Baš na nož, što se kaže. Pa dobro, nož je bilo. Utakmica je bila lepa, verovatno i za gledanje i sa puno preokreta, sa puno nekih taktičkih stvari. Pripremali smo se mi, pripremali su se oni. Mislim da smo morali da dobijemo utakmicu, to je završiti, upravo zbog toga pričam. Inače, i u prvom poluvremenu je bilo tih situacija. Počeli smo utakmicu tako što ponovo, bez faula, veliki period, lak koš, neke pomoći koje apsolutno nisu potrebne, sa spuštenim rukama. Znamo da igrači Zvezde mladi imaju hrabrosti da će da šutiraju prve lopte. U tranziciji smo neke pojene primili kad se izanalizira ovo što ste vi pričali, neke utakmice CSKA, recimo, 13-0. Zvezda je 11 pojena dala tako što je položila loptu u koš, u tranziciji. Znači, možeš se pripremiš za to. Ne možeš da igraš na isti način. Mi nismo to dozvolili, ali je bilo nekih situacija. Šut iz kornera Dangubića tamo, pa u drugom poluvremenu isto iz kornera kod naše klupe, kako se zove strana Zvezdina? Jenkins. 3 pojena, spuštene ruke. Sve to itekako utiče, ali analizu ćemo da pravimo kad se vratimo kući. Izvolite, imali još pitanja za gospodina? Ali se Zvezda nečim posebno iznenadila večeras? Ne. Sve smo predvidjeli, igrali su na način kako igraju ove zadnje utakmice. Sa velikim samopouzdanjem, s velikim željom. Sve ono što sam rekao pred utakmicom. Imali još pitanja? Zvezdana kontrola skoka, da li je to nije bio slučaj baš u prethodnim ovim utakmicama, igrali ste često u posljednje. Bilo je neke situacije smo morali bolje da reagujemo, odnosno da se borimo više. Ali to je ponovo ponavljam, kad igrači pomisle da neke druge stvari treba da rade, ne rade ono što je u stvari njihov posao. Eto, to je to. Na kraju košarka se igra da to svi žele da daju koš, samo što ima neki koji su strašno talentovani za te stvari, a neki koji nisu. Pa kad nisi strašno talentovan, onda uđeš u salu i treniraš. Jel? I onda uzmeš procenat šuta, pogledaš i sve ti je jasno. Da li imaš pravo ti da budeš taj koji odlučuje ili ima pravo neko drugi da bude koji odlučuje? Mnogo jednostavno. Koliko je odmoglo ovako navijanje, ovakva atmosfera i koliko je to ona na rezultatu? Baš lepo ste postavili to pitanje. Ja ceo život pokušavam da se ponašam korektno i vi pratite, ne znam koliko godina sam dolazio igrao ovde protiv Crvene Zvezde, nijednom nikakav lužan gest nisam napravio.
to što su meni skandirali cijelu utakmicu, Željko, Turčine, popušiš nam i tako dalje, to verovatno je vaš posao da zabeležite to, a ja sam veći Srbin od svih njih zajedno. Ali ima jedna stvar koja mene najviše boli, što gospoda iz Crvene zvezde niko nije odreagovao na to. Niko na to nije odreagovao. To su bili moji drugari, ja sam mislio da su mi drugari, od večeras mi nisu drugari. Jer da je došao neko u moju salu, da vređa protivničkog igrača ili protivničkog trenera, ja bi ustao i probao da ih zaustavim. A ovo je bilo horsko pevanje, što znači da je pripremljeno. I još jednom, mnogo sam veći ja Srbin od svih njih zajedno. Lako je ovde da se bude Srbin. Svi zajedno, grupa, ajmo. Budite Srbi tamo gde sam ja bio Srbin. Tamo probajte budete Srbi. Tako da, izvolite gospodo, na vama je red sada malo o toj temi pričati. A i ova gospoda iz Crvene zvezde. Pošto nisam vidio ni jednog člana iz Crvene zvezde da je ustao i da je rekao, nemojte ljudi, nemojte, nema smisla. Ili se možda slažu. Kad nisu radili, to znači da se slažu. Ali kao što sam rekao, bilo je prijateljstva nekih, sad to više nisu prijatelji, ne mogu da budu prijatelji. Ako se neko slaže za mene da sluša to što mi skandiraju, onda je to kraj svega. Nema nikih problema. Izvolite, imali još pitanja? Nema, tajac, hvala lepo. Možeš se pripremiš za to. Ne možeš da igraš na isti način. Mi nismo to dozvolili, ali je bilo nekih situacija. Šut iz kornera Dangubića tamo, pa u drugom poluvremenu isto iz kornera kod naše klupe, kako se zove stranac Zvezdina? Jenkins. 3 poena, spuštene ruke. Sve to i tekako utiče, ali analizu ćemo da pravimo kad se vratimo kući. Izvolite, imali još pitanja za gospodina? Se Zvezda nečim posebno iznenadila večeras? Ne. Ne. Sve smo predvidjeli, igrali su na način kako igraju ove zadnje utakmice. Sa velikim samopouzdanjem, s velikim željom, sve ono što sam rekao pred utakmicom. Imali još pitanja? Zvezdana kontrola skoka, da li je to nije bio slučaj baš u prethodnim ovim utakmicama, igrali ste često u posljednje. Bilo je neke situacije smo morali bolje da odreagujemo, odnosno da se borimo više. Ali to je ponovo ponavljam, kad igrači pomisle da neke druge stvari treba da rade, ne rade ono što je u stvari njihov posao. Eto, to je to. Na kraju košarka se igra za to, svi žele da daju koš, samo što ima neki koji su strašno talentovani za te stvari, a neki koji nisu. Pa kad nisi strašno talentovan, onda uđeš u salu i treniraš. Jel? I onda uzmeš procena šuta, pogledaš i sve ti je jasno. Da li imaš pravo ti da budeš taj koji odlučuje ili ima pravo neko drugi da bude koji odlučuje. Mnogo jednostavno. Koliko je odmoglo ovako navijanje, ovakva atmosfera i koliko je to ona na rezultatu? Baš lepo ste postavili to pitanje. Ja cijelo život pokušavam da se ponašam korektno i vi pratite, ne znam koliko godina sam dolazi igrao ovde protiv Crvene zvezde, nijednom nikakav lužan gest nisam napravio. To što su meni skandirali cijelu utakmicu, Željko, Turčine, popušiš nam i tako dalje, to verovatno je vaš posao da zabeležite to, a ja sam veći Srbin od svih njih zajedno. Ali ima jedna stvar koja mene najviše boli, što gospoda iz Crvene zvezde niko nije odreagovao na to. Ove godine u Evropskoj ligi nema favorita. Da svakoga može da pobedi, to se pokazuje i do sadašnjem toku takmičenja. Tako da su svi rezultati mogući. Apsolutno. Šta ste zamerili vašim igračima posebno? Šta? Šta ste zamerili vašim igračima koji ste bili ljuti? Pa ne, evo upravo ove stvari. Znači na kraju s iskustvo koje oni imaju i kako smo mogli lako da privedemo utakmicu kraju, odluke koje smo donosili. Ponavljaju se neke greške iz utakmicu kad nisi u bonusu, ne napraviš faul, nego daš protivniku dala koš, pritom bude koš i faul. Sve su to neke stvari koje i tekako utiču na tok i rezultat utakmice. S druge strane, uvek sam govorio da igrač treba radi ono što zna. Ako igrač pokušava da bude heroj i da radi nešto za što nije sposoban, onda je to veliki problem. To je večeras bilo par situacija na terenu. Ali to će da bude i u nastavku, ceo život će bude tako. Koliko god da im pričaš, prave se i rade neke stvari koje nikad u životu nije uradio na treningu. A onda odlučno, to je neki utisak najbitniji, da smo imali kontrolisanu utakmicu, mislim na minut i po do kraja 4 razlike, onda glup faul, koš i faul, onda posle toga 2 zadnje odbrane takođe loše u napadu. Sve ono što smo pripremali izuzetno
loše odluke da se lopta spusti pod koš sa otvorenim igračima s polja i na kraju se to završilo tako. Tako da čestitam Crvenoj zvezdi na pobjedi. Izvolite, imali pitanja za gospodina Obradovića? Rajko. Gospodine Obradović, ako su zvezdine pobjede u prethodnim kolima bila neka način senzacija CSKA, Real, da li posle ove pobjede Zvezdina svaka naredna utakmica može biti realnost da se dobije kući na Komolina? Da li je realnost? Da li je realnost da se dobije sve utakmice kući posle ovakve igre i posle ovakve pobjede u odnosu na protivnike? Ja sam i u najavi pred ovu utakmicu i ranije mnogo govorio da dašne utakmice da uradi. Možeš misliti. Ali to je tako, šta reći. Izvolite dalje. Dejan. Gospodine Obradoviću, nije valjda da se utakmica samo, mislim, ispalo je da se svela samo na taj poslednji napad, ali prosto... Ne pričam ja o posljednjem napadu. Ja sam pričao o 4 zadnje napade, 4 zadnje odbrane. Znači koš i faul Kuzmića. Baš na nož, što se kaže. Pa dobro, nož je bilo, utakmica je bila lepa, verovatno i za gledanje i sa puno preokreta, sa puno nekih taktičkih stvari. Pripremali smo se mi, pripremali su se oni. Mislim da smo morali da dobijemo utakmicu, to je završiti, upravo zbog toga pričam. Inače, i u prvom poluvremenu je bilo tih situacija. Počeli smo utakmicu tako što ponovo, bez faula, veliki period, lakoš, neke pomoći koje apsolutno nisu potrebne sa spuštenim rukama. Znamo da igrači Zvezde mladi imaju hrabrosti da će da šutiraju prve lopte. U tranziciji smo neke pojene primili kad se izanalizira ovo što ste vi pričali, neke utakmice CSKA recimo, 13-0. Zvezda je 11 pojena dala tako što je položila loptu u koš.